Čitanje knjiga deci ima bezbroj koristi za njihov emocionalni, intelektualni i socijalni razvoj. Prvo, čitanje pomaže razvoj jezičkih veština, poboljšava vokabular, također pomaže u razvoju kognitivnih sposobnosti kao što su koncentracija, pažnja i sposobnost da razumiju neke složenije koncepte. Zatim, deca koja su izložena čitanju imaju veću mogućnost da sutra u životu zavole čitanje, da mnogo bolje uče i naravno da se koriste maštom. I još jedna super stvar jeste što deca uz pomoć čitanja mogu naučiti dosta o empatiji, prijateljstvu, razumevanju i tako nekim sjajnim stvarima koje će im sutra sigurno pomoći u životu. Malo kasnije ću pričati o savjetima koje sam pripremila za vas i o nekim smernicama kako da vašu decu podstaknete na čitanje, a sada ću vam samo ukratko ispričati kako je sve to krenulo kod mene. Naime, sa 7 godina sam otišla prvi put u biblioteku tako što nas je učiteljica iz osnovne škole odvela u tu obližnju biblioteku. Jednostavno svi smo se upisali taj dan. Meni je to bilo tako nešto novo i zanimljivo. Ono, imala sam 7 godine kao wow, šta se dešava, kako ovo cool. Puno dece, neka deca tamo već čitaju, ima brdo knjiga i meni je sve to bilo baš onako zanimljivo i mnogo mi se svidelo. Kasnije su me baka i mama stalno vodile u biblioteku, mislim da me baka više vodila zato što je završila samo 4 razreda osnovne škole i nekako je volela da me vodi u biblioteku zato što i sama volela da čita i uopšte to nije bilo dosadno i nije smaralo da me vodi i baš sam srećna zbog toga i sećam se da je svaki put kada je mene vodila uvijek uzimala i neku knjigu za sebe, mislim grebala se od mene. Šalim se. Uzimala je uvijek neku knjigu za odrasle koju bi ona čitala i tako mi je na neki način približila celu tu priču. A također je mama imala stvarno dosta utjecaja na ovu temu zato što je ona ceo život čitala i ja sam nju gledala kao neki super primjer. Tata uopšte nije čitao, ali nas je on naučio neke druge stvari. Mama recimo ovo sve vezano za čitanje. Tako da su oni što se tiče tih nekih stvari zaista od ranog djetinjstva postavili neke dobre temelje za moju ljubav prema čitanju. I tako, da ne dužim, krećemo sa prvim savjetom koji je fenomenalan. Budite dobar primjer vašoj deci. To znači da ako deca gledaju vas dok vi čitate, verujte mi, poželit će i oni da čitaju. Isto kao što vas oni prate dok vi recimo kuvate ili dok nešto bilo šta po kući radite ili bilo gde drugde, deca sve gledaju, upijaju i mi smo im zaista izuzetno važan primjer, njima su roditelji sve na svetu. I ako mi damo dobar primjer, neće biti potrebno da mi njima nešto specijalno sada objašnjavamo koliko je važno čitanje, iako je to naravno poželjno, dovoljno je da oni vide naš primjer i poželeće već da čitaju i da se edukuju na taj način. Znam da je svima nama mnogo lepše i prijatnije kada čitamo u nekom miru i tišini, kada imamo neki prostor za sebe, ali mi kao roditelji treba da povremeno čitamo nešto dok su tu deca da bi oni vidjeli naš dobar primjer. Super je stvar i da im po nešto pročitate iz te knjige koju vi trenutno čitate, što da ne. Iako to nije tema za njih, pročitajte im jednu, dve rečenice, eto, neka vide kako je, pokažite im da mogu da čitaju naglas, da mogu da čitaju sebi. Probajte na neki način, eto tako, da im možda približite čitanje i da oni vide kako je to sjajno i kako je to super, pa će sami poželjeti da čitaju neke knjige koje su za njih. Drugi savjet jeste da organizujete neko određeno vrijeme tokom nedelje koje će biti isključivo za čitanje. Možete odvojiti, na primjer, pola sata, sat, koliko god želite i super je stvar da u to vrijeme svi porodično čitate. Svako čita nešto svoje što voli. Na početku, naravno, dok je dete malo, vi ćete sa njim čitati njegovu knjigu. Kasnije, kad malo poraste, možete mu dati slikovnicu ili neku knjigu koju već samo može da čita, da gleda i onda se dogovorite da niko nikoga ne ometa, nego da svako, eto, čita svoju knjigu. Na taj način ćete naučiti decu kako da se organizuju i da isplaniraju svoje vrijeme koje će odvojiti za čitanje. Ali ih ujedno podstičete tako što ćete svi zajedno raditi jedno te isto i onda će to njima nekako ostati, sigurno sam, u pamćenju i bit će im mnogo zanimljivije da se posvete čitanju. Treća stvar jeste čitajte deci pre spavanja. To je izuzetno važno, jeste da zahteva malo vremena i mi roditelji stvarno ne znamo šta ćemo prvo kada treba decu da stavimo na spavanje. To je večera, tuširanje, hiljadu nekih obaveza koje imamo, ali probajte da se nekako organizujete da možda pola sata pre krenete sa spremanjem dece za spavanje da biste imali nekih 10-15 minuta ili koliko god je već potrebno da im pre spavanja pročitate neku knjigu. Obavezno im dajte da oni sami odaberu šta žele da to večer čitaju. Primjera radi, ja kažem Gavrilu da izabere knjigu koju hoće to večer da čitamo. To mogu biti bajke, može biti neka slikovnica, dobro, ajde, ovo je već prerastao, ali šta god već da
da hoće, on odabere knjigu i onda mu kažem ajde sada otvori random neku stranicu koju god želiš i čitamo tu priču. Njemu je to dosta zanimljivo i baš onako jedva čeka da to čitamo. Trudim se da svako večer menjamo knjigu, da nije to uvek ista knjiga, nego da je to malo uvodimo neke inovacije, da to bude, ne znam, neka manja knjižica, neka priča ili ispričam mu deo neke priče, pa onda sutradan mu ispričam drugi deo priče i tako. Smišljam stalno neke stvari kako bih ga motivisala da mu se to svidi. Sad se često dešava da nešto radim i dođe Gavrilo i cima me kao mama, ajde da mi čitaš. I ono, potrudim se koliko god mogu da u tom momentu prekinem to što radim i da odem da ga onako motivišem ili mu objasnim, ej, čitat ćemo za pola sata, strpi se, evo ti za to vreme taman nađi neku knjigu koju želiš da čitamo i tako. Sada Gavrilo, na primjer, već sam pokazuje neke znake da želi da mu se čita i to je baš fenomenalno. Mnogo sam srećna zbog toga, zato što smo baš od malena krenuli sa tom nekom vrstom edukacije i to je baš sjajno za decu. Pod broj 4 bih navela nešto što je baš sjajno, a to je da obavezno uključite decu u odabir knjiga i u odlazak u biblioteku ili u knjižaru. Hoćeš tu? Ajde, da je mala, da vidim, to ćemo brzo da pročitamo. Ajde, izaberi još neku. Da vidim. Mali rečnik engleskog u slikama. Hoćeš ovo? Da vidimo. Da li ti se ovo sviđa? Wow, mislim da može ovo, a? Smeš i da čitaš ovdje, ajde slobodno. Pa lepo na dupe sedi. Ajde, ću ti da poneseš. Ko tete, ajde evo, razmisli kako da odneseš te knjige ko tete. To je njima dosta zanimljivo, ali da biste im to nekako bolje približili, uvedite dete u tu priču pre nego što ćete oteći. Naprimjer, kažete detetu, e, sad kad ručamo, idemo u biblioteku. Da li znaš kako je lepo u biblioteci, tamo ćemo naći neku sjajnu knjigu za tebe, ili, e, malo kasnije, sine, idemo u knjižaru da nađemo neku knjigu za mamu, ali ćemo naći nešto i za tebe. I ako dođete, na primjer, u biblioteku, obavezno dajte detetu da odabere šta god želi. Naravno, nećete mu dozvoliti da uzme 20 knjiga, ali neka izabere od 10 koje je izabrao, na primjer 3, 4, 5, koliko vi smatrate da možete da mu pročitate za tih 20 dana, koliko knjige ostaju kod vas kada ih uzmete iz biblioteke, organizujte se kako god, ali dozvolite deci da imaju taj odabir i da sami odluče šta žele da im se čita. Kada je dete baš malo, vi ćete mu odabrati neke slikovnice i ovako neke stvari koje su za taj uzrast do godinu dana, gdje deca kroz gledanje tih sličica mogu da nauče i životinje, predmete, oblike, boje i tako neke sjajne stvari. Kad sam se već dotakla ovoga, snimila sam jedan super video koji se tiče razvoja govora kod dece. Možda će vam i to biti korisno, pa pogledajte taj video, imate ovdje kod mene na kanalu. Kada je dete malo starije, možete uzeti ovako neke slikovnice koje imaju možda neku pesmicu sa ovim sjajnim ilustracijama ili ovako neku knjigu sa više manjih pričica o dinosaurusima ili o nečemu što dete interesuje. Dobro, ovo je za dečake, ali dajem samo neki primjer. Evo, mi smo sada uzeli u biblioteci fenomenalnu knjigu koja je za učenje engleskog, zove se Mali rečnik engleskog u slikama. I kada dete već uči neke reči, na primjer na engleskom, sigurno će se desiti da u ovakvoj nekoj knjizi postoje neke sličice ili neki predmet ili nešto što dete do sad nije vidjelo, pa ga naučimo još nešto ili ga podsjetimo na neke boje ili na nešto što smo ranije učili. Tako da je stvarno fenomenalno uzeti bilo kakvu knjigu ovog tipa, znači engleski, neki drugi strani jezik ili nešto što je tako, da kažemo, edukativno. Svakako imate pravo da izaberete šta god vi smatrate da je super za vašu decu, ali evo ovo su neki, ja mislim, dobri primjeri što se tiče odabira knjiga. Moj neki predlog je da uvijek bude neka relaksirajuća knjiga, da bude neka sa pričicama i obavezno nešto što je u ovom fazonu i više vezano za tu edukaciju. Peta stvar je zaista fenomenalna i to sam eksperimentisala sa Gavrilom i želim da je podelim sa vama, a to je da kada pročitate detetu neku priču ili nekoliko puta pročitate istu priču, pitate ga da vam prepriča, da vidite da li je dete to razumelo. Mislim da će ovaj savjet pomoći deci da kasnije kada odrastu ne uče na pamet neke stvari, već da uče sa razumevanjem. Tako što će moći svojim rečima da prepričaju nešto što su čuli, vidjeli, pročitali, šta god, i mislim da je to baš dobro za decu. I bonus savjet za kraj jeste da deci obavezno obezbedite neki prostor gdje će im stajati
knjige. Taj prostor treba da bude deo u nekoj polici ili nešto što će im biti na dohvat ruke, da kad god se smore sa igranjem igračaka ili ne znam, gledaju crtanje ili šta god, da mogu sami da uzmu knjige i da listaju, gledaju ili da vas pitaju, naravno, da im pročitate. Jako je važno da im to bude negde na dohvat ruke, neka ih i iscepaju malo, nek se igraju sa knjigama, nema veze, bitno je samo da to njima bude tu, da oni stalno gledaju knjige i da požele da ih čitaju. Ako su im knjige negde na visokoj polici, nikad neće biti motivisani da sami otvore knjigu i da se nešto bakću sa tim, tako da obavezno im stavite knjige tu negde dole da oni mogu sami da priđu, da uzmu i kada im uveče čitate, ono, zadajte detetu zadatak da ode samo do police sa knjigama i da odabere knjigu koju god želi i onda ćemo, eto, večeras čitati tu knjigu koju si ti izabrao i tako, eto. Na neki način motivišite dete. Nadam se da su vam ovi današnji savjeti i da vam je ovaj video generalno od koristi. Volila bih da čujem vaše mišljenje vezano za ovu temu u komentarima. Sigurna sam da sam nešto propustila, pa slobodno se nadovežite na ovu temu. Dajte još neke savjete koje vi smatrate da su korisni za ovu temu i da će biti zanimljivi drugim ljudima koji gledaju ovaj video. Ako imate bilo kakve sugestije, predloge, savjete ili nešto što mislite da bi bilo cool da to podelite sa mnom, pišite mi u komentarima ili me kontaktirajte putem Instagrama ili e-maila. To je to za ovaj današnji video, nadam se da ste uživali i da ćete motivisati vašu decu da čitaju, da se edukuju i da im to naravno olakšate, jer kada postavite dobre temelje dok su mali, sutra će im te stvari, siguran sam, biti mnogo lakše. Uživajte i vidimo se za par dana u nekom novom videu. Ćao!